Na član 52. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević. Vlada i Odbor za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Reč ima narodni poslanik dr. Vladimir Pavićević. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani predsedavajući, današnjom sednicom u ovom periodu od dva, pa da vidimo i do koliko sati, gospodine Arsenoviću, poštovana gospođo Udovički, poštovane gošće i gosti iz ministarstva. Jedna samo prethodna napomena, ja prihvatam ovo gospodine Arsenoviću da je prostao i neki plan prethodno da vi predsedavate od dva i strašno bi me interesovalo, na primjer, da nam vi sada kažete do koliko sati ćete vi da predsedavate, a kada će, na primjer, gospodin Ninoslav Stojadinović da preuzme ili neko drugi od potpredsednika Narodne skupštine. Ako bismo to mogli ovde da znamo, to bi doprinelo ovo jednoj preciznosti, informisanosti i znanju koje treba da krasi, ja mislim, naš zajednički rad u ovoj Narodnoj skupštini. Kratko ću oko ovog amandmana, kraće od dva minuta, samo da kažem da je prihvatanje ovog amandmana deo jednog pristupa koji danas krasi našu raspravu ovde i zajednički rad, a taj rad podrazumeva sledeće, da svi ovde jesmo usmereni ka poštovanju pravopisa i gramatike srpskog jezika, ka većoj ažurnosti u primjeni zakona, ka oštrijoj kaznenoj politici, ka bržem početku faktičke primjene zakona i ka jednoj strašnoj preciznosti kada koristimo reči koje će da stoje u nekom predlogu zakona. I za gospodina Marinkovića, samo da kažem, Vladimira, predsednika našeg ekonomskog kokusa ovde. Još jedna stvar je važna. Cela rasprava danas pokazuje nešto drugačije od onoga što je bio stav gospodina Marinkovića danas. Gospodin Marinković je rekao, opozicija je u Skupštini bez idejna. Pa vidi se danas, poštovana gospodo, da nije. Većina naših amandmana se ovde prihvata, uvažavaju se naši argumenti, obrazloženje se prihvata u celosti. To znači, poštovana gospoda, ovaj rad i opozicije, gospodine Marinkoviću, i te kako ima smisla. Hvala.